te godine bila glavna zvezda na ovom Bitefu. Ja sam ušao, to je čerka bila i on je jedan veliki poročnic, to je umetnička familija. Leopoldo je izlagao te godine u Amsterdamu, onom velikom muzeju od moderne umetnosti, čera je bila u Beogradu. Oni živi kao jedno opšte žiće, kao u manastiru. Niko nikoga u Parizu ne može da baci na leđa, kao došao tamo kao one bugarske avijacije koje oborio London. Mislim, stojimo, znači, onako kao svaka talentovana nacija koja stoji. A ja smatram da je naš narod veoma talentovan. Talentovni. Mnogo čemu, jel? Mnogo čemu. Dobro. Malo pre Ljubo Popović pomenuo da je za dobrog slikara, ukoliko se ja dobro sećam, potreban je intelekt, kičmeni stup i hrabrost. Gde ti vidiš ove tri? Ljube je sve to posjedovo. Bio je hrabar, bio je veoma obrazovan. Kako bi tu slikarima nije tačno. Za Ljubo je bilo zadovoljstvo, vole razgovarati i slušati ga. Drugo, on nikada nije bio deo, uvek je bio ideoritnik. Zato mi ovo medijali strašno smeta. Medijala je jedna fina udruga, u redu stvar, mislim, ali ni izdaleka nema takvu sudbinsku ulogu na kulturu Srbije kako je su pripisali. I na njoj se ne može doktorirati, ili? Može da napisano se, i napasno ne može. Dobro, dakle, imao je intelekt, imao je kičmeni stup, hrabrost, talenat, da proširimo malo, ali imao i neku svoju viziju, jel? Imao je viziju, imao je krize nekada je veliku gužbu na platu pravi, da ne ide samo neki laude ili neki pohvali. Vrlo često je znao da slikite kompone, da je preraseli. To je ono što je donosa tamo dakle nije deo. A zato on kaže u jednom intervju, nekima se neće sviđati ovo što ja radim. Ja sam recimo jedan od tih, da priznam. Ali ja se priličujem, da i njega smo sličili. U svakom slučaju, kaže, nikome neće moći kopirati. I to je istina. Tako danas kada se dosta profitira na tim kopijama umetnika koji su stekli ime, ali koji su, da kažem, mnogo jednostavnije radili, kao recimo eto naš Božo Ilić. Tu neki zarađuju praveći falsifikate, ali ne verujem, pogledajte ovo obilje detalja da će neko nekada njega falsifikovati i zarađivati na njemu. To što je uradio, to će večito ostati originali i tu neće biti sumnje, tako? Tako je. Nego da ne ostanem dužan, kada sam bio najponosniji kao Srbin u Parizu? Kada je iz metropolitena pozajmljeno po Buru čuvena slika Remek Delov Matisa u Marokenu, one Marokanke, i ona je po posebnoj procedura bila izložena u centralni deo sale. Levo je bio izložen naš Dado Đurić. Verujte mi da ako je jedan stajao ispred Matisa, koga ja obožavam kao slikar inače, gomila ljudi je uživala u slikarstvu Dada Đurića. Dado Đurić je jedno od najvećih imena 20. veka. Mislim da je to politika javila kao neki fusnotu kada je Dado umro. Najveći poeta te protramonovske poezije, koji Ljubav pripadaju sve. Oni pripadaju istom svetu. Dado i Ljubav su iz istog sveta. Vlada nije, na primjer, Vlada ne bi šlipnila. Dobro, hoćemo li sada pogledati još jedan